Ovih dana je Dečiji centar otvorio vrata novim radionicama koje će biti posvećene niškim srednjoškolcima. Ovim se, pored dosadašnjih aktivnosti, akcenat stavlja na radionice i veštine koje bi bile interesantne mladim Nišlijama. Počinjemo svim onim dobrim starim programima koji su imali puno polaznika tokom svih ovih prethodnih godina, ali naravno Dečiji centar se uvek trudi da ima i novine, da bude svež, zabavan, originalan, tako da imamo neke nove sekcije kako za one najmlađe, tako i za one nešto starije, jer Dečiji centar je rešio da ove sezone, ove školske godine ne bude samo dečiji, već i omladinski, tako da će u stvari najviše novih programa biti upravo za omladince, za one od 15 i više godine. Omladinsko pozorište, demo festival, prostor za probe mladih bendova su samo neke od dešavanja kojima se želi privući niška omladina. Već u toku septembra meseca imaćemo audiciju za omladinsko pozorište zbog toga što želimo da pokažemo i ovog puta kako je Nušić svež i originalan i kako izvođenju mladih generacija može da zvuči upravo kao da je sada pisan, tako da ćemo raditi pozorišnu predstavu Deca po tekstovima Branislava Nušića. A pozivamo i sve mlade bendove u Nišu da nam se jave, organizovat ćemo jednu malu audiciju zbog korišćenja prostora u Dečijem centru, tako da će svi bendovi moći da nađu svoje mesto kod nas. To će biti negde i uvertira za jedan festival demo bendova. Dečiji centar kroz majsku pesmu i kreativne radionice predstavlja rasadnik talenata u gradu. Ovde su prve korake u svetu muzike imali mnogi eminentni niški muzičari, a po kretanjem radionica posvećenih omladini, ova ustanova teži da postane centar okupljenja mladih kreativaca.